Košarkaši iz Svetog Đorđa savladali su u izvanrednoj utakmici favorizovanu ekipu Sport Key iz Novog Sada sa 95-82. Posle izjednačene igre u prvom delu, Žitištani su se razigrali tek u posljednjoj četvrtini, kada su dominirali i ostvarili značajnu pobedu za mirni finiš u prvenstvu. Večeras u okviru 19. kola Žitištani putuju u Veternik, gde ih dočekuje istoimena ekipa. Gospodine Vidiću, prvo čestitke na vrlo važnoj pobedi. Čestitke na igri i na borbenosti vaših momaka koji su doneli ovu bitnu pobedu. Pa, hvala na čestitkama. Mislim da su pre svega borbenošću i srcem i željom su i dobili utakmicu, mada sam im rekao sad u slačionici da ima više puteva se dođe do pobede. Oni su večeras izabrali najteže. Realno, mislim da je tu sa malo više pameti i sa malo pametnijom igrom, kontrolom lopte, napada i uopšte kontrolom čitanja utakmice, mislim da smo mi ovo trebali da odlučimo ranije, a ne zadnjih do pre 3-4 minuta pre kraja. U principu je bila utakmica potpuno otvorena. Kapiten večeras, kapitenski, predvodili ste vašu ekipu ka vrlo bitnoj pobedi, odlično odigrano, pre svega borbeno. Pa kao što ste rekli, znači jako, jako bitna utakmica. Znači vezali smo 3 poraza, loše smo krenuli, malo se uvukao i neki strah u ekipu, ali mislim da smo radom i pre svega srcem, znači, dobili ovu utakmicu, što je veliki uspjeh, rekao bi, za nas. Ekipa Sport Kija je jedna jako dobra ekipa, znači nama možda malo i ne leži, ali sve smo to nadomestili borbenošću i veoma, veoma bitna pobeda. Hoće li vam ova pobjeda dati podstrek za sljedeće gostovanje u Veterniku, da vratite Veterniku po meni nepravednu pobjedu ovdje u Žitištu koju su oni odneli? Pa sigurno da hoće, znači imamo puno motiva, znači izgubili smo kući od njih nesrećno i šta ja znam, spremit ćemo se pre svega dobro, znači pa idemo tamo da odigramo što bolje možemo i nadam se da ćemo pobediti.